I da ste broj ljudi, dobrodošli u novi klip na kanalu Jovan King. Danas ćemo raditi neki live. E, kaj sam? Evo ga ovaj dembel ovde. Gdje ste ljudi, ja sam... Ovdje su nam... Lex HD, šta kanal Lex HD? Čekaj, kako sad ja da stavim... Ono koji da imam ja... Ne! Hoću ja da vidim ovdje da imam negdje da mi stoji ono... Komentari? Ne, komentari, već ovdje komentari. Donacije? Ne donacije, subscriber. Pa to i ne može nadam. Pa kako što nije dobro. Dobro, ne može. Pa će ti... piše preko cijelo ekran, taj se subscribe i to. Posjetite Jovanov kanal u opisu. Inači, Leh HD snima. Nije Leh. L-E-X. Lex! Lex, pa sad će promenije. Pa Lex se čita! Pa dobro, bro. Jebem te usta. Znači, niko nije... Ja sam pa veći od njega. On sedi na neki trup, a ja na Lehu. Mnogo sam bolji od tebe. U pobogu? I ne u pobogu, futbal, tenis, ne mogu da nabavim bilo mušta. Ja kao ovaj kompleksaš. Da, kompleksaš, zato sam bolji od svojke. Dobro, sviši bolje, a ja zarađujem pare od igranja pubga. Da, aj ne puši kurz, kako sereš usta tebe, možno. To mi tjera što sere, pička. Ovaj se penje na čaku. Dođi be, pičo. Pičo. Zaglovio sam se, nisam. Ovaj se zaglovio. E, ti kurz. Udrio sam te. Niši, da ti je uzao. Bootcamp. Nemo. Inače, ljudi. Bootcamp je naše omiljeno mjesto. A tako je ovo ne. Tako. Učit će. Dobaj, sad će ginemo malo. Ne, deruj. Inače, on isto snima sad live. Je, kaj je sad gledan. Što kopiraš Janka, jedan ti dete je ovo. Da. Što pričaš za to da gledaj ovo? Ko to opiš? Ja. Niko ništa ne opiš. Pemu ti dete. Pa ilaš tu live, bre! Ti pemu ti dete za upičku ova... Ja sam prvo teo buke. 15% i baterija. Da. Pa 50%. To bude za jedan dvije. 1-4-2. Sorry, ja cigram još. Teliko jedu. Da stinem kući ću igra. Jo, ja sad ću imao i glavnu skratu. Aaaa, teksture, još se mi se učitale. Ja, ne znam. U, ali mi koči, brate, mir. Uvijek, da. 556 majke, ja za 556 širo. Uvijem 20 koji beri. Aaaa, dahan sam, jupi. Upaja sam u kanal. Evo, ovaj ću mi još. Kuća, od oka ti je zađao. Ne znam, ne dižem. Sa sve stavim. Ide. Ima šum tebe. I ne da. Gdje? Gdje? Ne znam. Ejde! Odakle? Čovane! Tu je! A tu je! Tu je! Tu je! Tu je! Kako je to bio? E, lepo je bio. Ebe mu imu sve. Kemper. A još jednom mi spomeni boot kemper. E, prazna baterija. Ljudi, Jovan će... Ajde, igrat ćemo još jedno. A ti ako hoćeš završiti... Ako mi bude 5%, ja završavam naj... Znači... Mala, da mi igram. Ale já upustil, protože ty kutici nížko nepopuli, jebe mou rád. Jebe ono smutně. Neču vyše da Paradis. Idem. Možu prejít. Budkem. Ako jde preko Paradis, idemo u Pejni. Naša funkcija ovako gasi. Znači, ako prolazimo pored Budkem, Budkem. Ako prolazimo kroz Budkem, Paradis. Ako prolazimo kroz Paradise, Pejne.
Znači... Lagano? A? Lagano. Lagano. 10% mi baterija kad pre! Kad pre mam ujedu. Ja mislim da će mi se usred game. Zato što snimaš. Treba si da završiš. Možeš li u vazduh dva pospešnice da udariš, ja sam udariv. Skočiš i bam bam. Možeš kurac. To i ti se tako bootcamp. Ne, pam palko. Nije, paradise, možda odlutimo. Ne, ne možda odlutimo bootcamp. Ne! Ovamo, skroz, kamp, ne. Bravo. Nije, ajde ovam. Ne, buskend. Ne, prvi se. Resort, paradise. A dobro, ovo ima letka mapa, možda se ima kuće. Bravo, pičko! E sad, ako stigneš ti, ja ovaj. Što ne bi stigla? Neću stigla, neću stigla. Ej, čuo to da nije. Ja ne znam što sam, ja pojedem u paradajs, ja bom u paradajs. Dobro, će dobijem do tamo. Ne, ja stižem. Ja. I kura stižem tamo. Ja svatkar stižem. To i sam. Ja nisam. Ja sam ti. Ja ću da na ovoj kući ti oko. Nemoj na kuće. Pa gledaj da padam u šumu. A da ti... Hoć pre se pucam u jebem u usta. Evo da... Zekite. Kod se već pucaju bagi sve. Ne znam ja. Šta sam kao što boli kurac? Da, nemam ništa. Imam ovaj first level 3. O, vesta. Level 3 ranac. I dvocevka. Najjača pušku u igricu. Ne, najjača je ovaj. Ako nemaš vestu, najjača. Šta je, pa i sa vestu ću ti pobijem. Opet, još jedan kaš. Ako hoćeš dođi kod mene, da vidiš šta ima. Ima i kaš. I ja, da to. To bi bilo to za ovaj live. Nadam se da vam se video. Ako jeste, ostavite like, share i komentar. I vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav! Koliko ti ovaj... Go sjedi se. Pa to. Čekaj me! Možda vijedi. Idi do mene, idi do mene! Raznesi me s bombu. Ne, idem da ti biš. Kad pre? Ali zato znaš što, zato što snimaš live, pa i meni, evo ti. 38. Pa ne, ovo je što treba. Ali trči, trči. Pa trči, braće moje. Raznesi me s bombu. Ne idu. Neću, a sad ću viš umri, sve ti jebem. To je tepuć. Ne, ne moću. Ne moću. Raznesi se. Raznesi me! Šta je bolo? Leee, 3%. Zbogom, Aleksu. E, nokovan sam. Evo će, čekaš. Ajde, idi do mene! Zašto? Pa imam puške dobre, imam i metkovi za kaš. Zašto ti? Zašto ti? Abe, idi be! Abe, neću, imam metkovi za kaš. Pa, imaš i M-ku. I imam metkovi. Imaš i M-ku kod mene. Kupac. Ti nemaš nije danski metak, a... Brasta. Ja ću idem. Pa će igram od kuću. Da, pa kude imam internet od kuću? Pa onda ispred pravom. Da, be, znaš koliko tam koči internet? Pa kako igraš ti od kuću? Pa imao sam megabolt, ja sad više nemam. Ajde, be, će uš. Će pokušat. Umre, be, bati dete tvoje. Kvo si Maja? M4, neću DP, kuće kuće. Nije DP? Kaš? Pa brigamo što si. Ubija me sobstveni brat. Brat? Jugo, neću. Aj, pogledaj mene. Uroše. Čuj. Sad će to ubiti, će patite.
Kako je ovo moguće? Ja ću igram s Urošom. Ajde, ja idem kući i igramo s Urošom. Napiši mu, čekaj. Ajde, napiši mu ti. A ti piši u kući. A meni se prvo mora napuniti ovo. Ne, postavi vam se inače. Da, stavim. Eto, sad ću ja da napišem Urošu. Znači... Subscriberi, vidimo se, subscriberi. Ću stijem ovdje do 2-3 sata uči. Do 2-3 sata uči. Što? Pa što? Ne, ne viš. Na raspust kad budemo naše dok će se nam milati. M, I, P, U, B, G. Odme. A ljudi, šta ima kod vas, pišite nešto u komentarima, mislim, nemojte te hvile. Ovaj Uroš neće ni vidi poruku od vas. Koliko su... 11 minuta. Ja, 36 mi postoje, ja neću mnogo snimati. Možda mogu da sve čitim. Inače ljudi, ako niste subscribe-ovani, molim vas ostavite taj jedan subscribe i crveno zvonce. Ne, nije crveno, sivo. Da dobijete... onaj don't fit it cut, ne znam da izgovorim, da bi znali kad sljedeći put ima istremamo live. Nikom ja nekaj ću sigurno samo koje urošnu beti. Zdravim, braću. Evo postane pivo, ja odigram još jednu. Pa nek se jebu posla. Top. Ne, igramo sam kak. Igramo to. Sam dva. Osvajamo, brate. Evo neke dajte. Tam mi gleda neki. Evo neke dajte. Idemo da osvojimo ovaj gamu. Ču da pijem lijeve. Jo, neće. Što ti brate neće dođe? Da, ovajke, dajke. Ubijem ti na mojke. Čurda. Ne stišem. Ovo, brate, zove me Gergup. Gergup, ale znam da čuvaš kap za mene. Za mene nema sviće. Hoće sam da to ti neće. Za mene nema sviće. Jump. Ele ganha este jogo. Eu vou subir. Uma bela primeira. Primeiro grupo. Adeus, eu não com o Jalex.
kuću gdje gledam sa mene. Jedno, dve, pa ću idem se kući, braća. Jesu si? Ja, kako da mi to upadite. Upadite, odlično. O, za mene nemam sreće. Da mi pištolj ako ćeš. Vidim. Daj mi 5.56. Svaka mi ne treba. Vidim. Nisam u krugu. Prato ovo se vidi da je neki bilo. Trebno smo otkijem tako čučku. Buh, vidim, vidim, vidim. Ама кой ми кури две? Кушта бе? Не пърсти. Neće da mi da nikakvu bolu puš.
Jo, daj mi. Brate, ja ne mi već još. Je posle ovaj kim ima da ti ne kući u vruću. Čekaj, se ono krem. E, dobro, sad ću naprosim. Dijemo šta je bude, ako nađe možda slučajno ovim četiri. Ali nema šanse. Ok, neću se mučim. Idemo s vektor. Možda da ćemo neka koca, nešto da je, mislim i te sreće. Sad si našao kad igramo. E pa će se očekaš, Beki. Moram vratiti da dobijem što neki krim.
Jo, brate, još se davno živi, brate, mili, braća, mine. Sedim što ja da vidim, mine tripa. Ja sam zaboravio da snimim. Da si pričam sam sa... pričam ovako. Pričam si... Brate, mili, tako sam pričao. Ne znam da ste čuli, ali me briga, brate. Znači, hoću da stavite veliki lajk. Znači, mnogo veliki lajk. Nemoj, brate, da me razočarate. Ja uzmem... Znači, telefon... Ujebem ti šest puta skupo. Šta ima ovaj? Op, stani. Sviđa mi se majica. Šta ne mogu da uzmem? Moli to. Neće mnogo mi koče da mi žepcira, brate. Još malo, još 16, brate, ju, će svojim čitim, ne bih umetiš. I dođe neki bitman i ubije me. Gdje možda sve, ja imam metki, 3 frsta, 10, 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20. Učuo se pucam, imam 2 kila, vrate, oću. No, dropu nam. Sad ću da ti uzmem dropu. Moniću, moniću. Idem da ti uzmem dropu. I nađemo AVM ovdru. Ono je luto, ono 100%. Onda ako nije sa čekuša, brate. 20 njih pljuni. Ono se provjerili. Neki spolio fler i zeba ovaj drop. Možda ga ubili, ne sam malo pojmo vratio. Velik. Ne, ovdje je liko će daću. Ja ću njih pobijeliti sad. A uf, ali mi zalagovalo, brate. Jesto ovo je. Mi je, brate, opustio šilu od opa. To je sto postoje, mi je moja opa. Možda neće to što. Što ste bili za mene? Pa, mislim, groza. A ja ne meci sam. Ček. Koliko je? Nema meci za grozu, neću da si. Ne! Baci broj. Ja ne meci, jebo mater. Postavili, brate, meci za mene. Druziću. Jo, još 13 živi. Ja, ovaj, brate, game. Da odigramo, neću više da igram. Ne mogu. Nemam ni bateriju više. Koliko je? 26%. Šta je ovo? Ovdje neki je parkiran. Sad će da umreti Hitler. Ja se ponadao, brate, mogu da uđem u jednu potkaku. Prc. Gde su komandosi?
tam još jedan trup. Mnogo mi koči tome, mnogo živcijera, polo mi čuni što vrata idem, ne vjerim ni ide. I da sam da te upočin ti već bi dva put bio kruk, a zato ne bi se okro. Uf, mnogo mi koči, nema šanse da snimiš. Ovaj, ovaj. Komandos će. Da li niko, brate, nije da treba lagano kočinke? Jesu. Ja, gruzica, gruzica. Brate, ne mogu više, zamrzelo me. Man, zjebanč, mrzim. Oj, neću se putu gdje su kičke. Brate, gdje su mrzljivci imali? Ajde, last. Sad će neki da pokine. Ljudi, nek se jebe i igrice i PUBG, sve da mu jebem i piču, da mu jebem mamu, tatu i babu i dedu, sve da mu jebem. Tako. Ajde, odjajim, sam da mi može, da se odjajim, ne mogu što igram. Ovo je nije bio live kao jebeška. Jas, nisam mogla da pobedim. I ljudi, ako vam se svidio ovaj klip, ostavite normalno fast dance like, share, subscribe. Pa se možda vidimo u nekim od sljedećih videa i pozdrav!